Alija, pušti se na štit. Ješćemo opet. Komšo, ajde da ih mi sačekamo dok oni ne dođu. Ja zovi domaćine i domaćine, nema niko. Siperice. Ali baš je lep, majke. Ekstra, sviđa mi se, majke. A ne možemo stigne nigdje, baš. Ne može, a? Idi probaj da vidiš. Radi ko ni u kaci što se vozi. Ide ovaj automatik sad, dobro, a? Pometak, samo kako će se vratiti. No, rade farovi. Peki mogo si po pivo da nosi. Evo ovako se sprema roštilj u tančicu. Evo pivo za majstora.